Sunčici Stošić predstoji lečenje matičnim ćelijama u Rusiji, koje bi trebalo da značajno poboljša njeno zdravstveno stanje, ali za taj tretman je potrebna velika suma novca. Zbog toga se organizuje niz humanitarnih akcija, a predstojeći koncert je prilika da se prikupi deo potrebnih sredstava. Na koncertu će nastupiti pevači Dejan Matić i Vranjanac Ognjen Čvorović, koji se raduje svakom susretu sa publikom, ali i svakoj prilici da pomogne onima kojima je pomoć preko potrebna. To je najmanje što mogu da učinim, što je do mene. U ovakvim momentima smo pokazali da umemo, da se ujedinimo i da pokažemo tu empatiju i kad je nekome teško da pomognemo. Tako da verujem da ni ovaj put neće izostati podrška našeg naroda. Ognjen apeluje na Vranjance, ali i sve ljude velikog srca da pomognu u skladu sa svojim mogućnostima. Evo, ovom prilikom želim da pozovem sve ljude dobre volje i širokog srca da pristupe akciji, da pomognu lečenje naše drage sugrađanke. Eto, imamo taj bogati program muzički, dolazi Dejan Matić. Ovom prilikom želim i njemu da se zahvalim što je pristao da dođe i da pomogne samoj akciji. Svi znamo pesme Dejana Matića, njegove hitove. Što bi rekla na pesmu Zaviri u moje srce, mi ćemo da zavirimo u naša srca i da vidimo koliko možemo da damo i pružimo za našu Sunčicu. Sunčici Stošić 2012. godine dijagnostifikovana je multipla skleroza. Njen vid na levom oku je samo 3%, dok je na desnom oku oštećenje 100%. Ima poteškoća prilikom hodanja i bolove u kičmi i vratu. Nada za njeno potpuno izlečenje postoji u Rusiji lečenjem matičnim ćelijama, ali joj je potrebna pomoć za prikupljanje potrebne sume novca. Sunčici Stošić možete pomoći slanjem SMS poruke sa sadržajem 1464 na broj 3030.